Ovde smo potražili malo zaklona od vetra koji zaista jako duva, čak ima I talasa na gradskom kupalištu. Eto, nemamo sreće na neki način kad nije bilo vode, naravno ne našom krivicom, odnosno vašom koji upravljate bazenom. Bilo je sunce, bilo je pretoplo danas kada ima vode, kada se voda preliva, kada je potpuno čista, evo vremenske prilike nisu povoljne. No dobro, evo da kažemo, problem je na neki način rešen. Tako je. Tako je, problem je rešen, vodu imamo, sad imamo vode u akumulacionom jezeru, imat ćemo je do nedelje. Danas, nažalost, evo, vremenski uslovi nam ne dozvoljavaju, normalan rad, šta da radimo, to je viša sile I preko toga ne možemo. Bazen je čist, voda je topla, voda je oko 20 stepeni, imamo sve uslove za kupanje, samo nažalost, eto kažem, sunce fali, ali bože moj, doći će valjda sutra. Tu su vaše ekipe, sve, dakle, funkcioniše? Sve, da, tako je, sve, svi su na svom mestu, spasioci su tu, tu su sve redarske službe, sve je spremno, kažem, kapije su otvorene, ali eto, nažalost, zbog sunca, sigurno, ne znam kakva će biti posećenost danas, eto, posetioci mogu da dođu, ali, kažem, evo, taj vetar, sklonili smo se mi u zaklon da bi mogli, eto, da kažemo kakva je situacija. Opet imat ćemo do nedelje ćemo sigurno imati vode za prelivanje I za čišćenje bazena. Eto, sami ste I vi rekli, imamo I talase danas, nažalost, ko na moru, baš Pirotsko more. Meteorolozi najavljuju lepo vreme za sutra, kad kažem da. Lepo, mislim na temperaturu, da će biti sunčano, da tako jak vetar neće duvati, pa eto prilike, dakle, da pozovemo ljude I da istaknemo I to da je voda prema nalazu Zavoda za javno zdravlje bakteriološki potpuno ispravna. Tako je, voda je ispravna, voda je bakteriološki ispravna, bila je ispravna I kada su bile alge. Alge su došle, eto, procvetalo je jezero Zavojsko, dakle mi dobijamo vodu. Rešetke imamo na ulazu, dva para rešetke imamo, međutim to ipak nije dovoljno, dovoljne su I te male čestice I kažem ukoliko ne bude bilo prelivanja, kad ne bude prelivanja, alge će biti problem. Opet eto alternativa, vidjet ćemo da li možemo da vidimo da sredimo još neki dan vode u akumulaciji od ponedjeljka do četvrtka, tako da ako to budemo sredili mislim da ćemo sezonu sačekati lepo I svi biti na svojim mestima, bit ćemo I van toga, ali da omogućimo I našim kupačima da iskoriste sezonu na najbolji mogući način.